Može. Evo nas u našem najvećem zatvoru Zabeli. Nastavljamo Južni vetar priču. Pa publika može da očekuje nastavak priče o našim junacima. Publika može da očekuje još jedan viši nivo, još kvalitetniju priču, nove avanture naših junaka. Pa ja jedva čekam da vidim materijal koji smo uradili, zato što bilo nam je jako zabavno. I jedva čekamo da čujemo vaše mišljenje. Da ubacimo neko svoje ludilo i to je ono što mislim da krasi ovaj film, to neko pozitivno, kreativno ludilo koje se vidi na ekranu. Tako da idemo dalje, Južni vetar gas, jako. Nisam nikad bio jedan od onih ljudi koji se nešto lože, ali Južni vetar gas.